Kako se glasa u Vojki i da li je možda običaj i u ovoj seoskoj sredini da se na glasanje izlazi u poslepodnevnim satima? Reći će mi Zoran Milovanović, zamenik predsednika biračkog mesta broj 6. Dobar dan, prvo sam vas svima. Pa, cijelog dana izlaznost je dobra. Evo, u popodnevnim satima pojačana je malo izlaznost, što je i očekivano. U zadnje dva sata svake godine je tako, kada se sprovode izbori, da ta zadnja dva sata izlaze ljudi u pojačanoj meri. Inače, izlaznost je već tu negde preko 50%, što je negde i očekivano. Što se tiče procedure, da li se poštuje udaljenost, da li se poštuje nošenje maski? Pa u većini slučaja procedura je ispoštovana. Bilo je nekih blagih nepravilnosti, opet na samo insistiranje tih ljudi koji su glasali. Mi nismo tu nešto pravili probleme, regularnost protiče kako treba, glasanja nije bilo primedbi, incidenata takođe nije bilo, za sada glasanje protiče u redu. Da li je bilo izlazaka na teren, na kućne adrese? Konkretno na našoj izbornoj jedinici imali smo 20 izlazaka koje je odradila izborna komisija. Da li je to uobičajen broj ili možda veći ili manji u odnosu na prethodne godine? Pa to je negde standardna brojka.